Mi se ako budemo morali da imamo 100 dozvola i 200 nekih, ne znam, pa sve zavisi za koga budete glasali. A ne, ne zavisi od toga, ne. Ne. Ne, srce kakvi, pa ja prezirem, gledam kako se upinju. Znate zašto se oni bore? Ne bore se oni ni za moju zemlju, ni za moj jezik, ni za moj narod. Ne. Stvarno to misliš? Sasvim sam, ne mislim. Ja sam u ovo sigurna. Oni se bore za svoje alave zadnjice. Samo za ličnu korist i prezirem ih. Dobro, ali nemoguće da ne postoji bar jedan u kome ste prepoznali da ne, nije takav. Ne postoji ni jedan na svetu, sine. Na svetu, znači ne samo u ovoj zemlji, na celom svetu. Svi se bore samo za lične i to male odretne, onako, za prezir svake vrste interese, da prevare drugoga, da otmu. To su secike se i užas, najgora vrsta ljudi. Gledam ih sad i ne mogu da verujem, ti plitki mozgovi, to su sve loši đaci, to su nepismeni tipovi. Dajte sad da prođe jedan od političara, da prođe test iz istorije Srbije. Test za peti osnovne. Šta mislite da ne bi prošlo? Ne bi prošlo, garantujem. Garantujem, keca bi dobio. Keca si. Da, ali dobro, kada dođu na premijeru... A, videla sam to. Ne, srce, ne, to sam videla. Sad, i to baš da kažem, političari, dušo, bila sam na premijeri koja je bila kolektivni partijski izlazak u pozorište. Tek sam se onda zgrozila. Oni nikad nisu bili u pozorište. E sad, pred izbore su pristali da uđu u pozorište. Pa da vam kaže, zgadio mi se život. Očajna sam bila. Pojma nemaju. Ovi, gledam ih samo kako pričaju. Ova ima 16.000 mesečno evra sine platu u zemlji Srbiji. I dolazi da gleda glumce. Ja sam, da vam kažem, ovako, teskobu sam osjetila takvu strašnu, da to ne možete da zamislite. To je užas. A to se ne odnose na Madlenijanum i na Gretu Garbo. E, tamo ne pozivaju nikoga, sem publike. Na Madlenijanumu na premijeri nije bilo nikoga, sem proste publike naših rođaka, prijatelja i tako dalje. Tamo nema ovih koji dobijaju besplatne karte. U Madlenijanumu kartu morate da kupite. Političari ne kupuju karte za pozorište. Kako, ne kupuju? Ma to nikad u životu. Mi njima organizujemo rođendane u pozorištu. Pa ja sam šokirana. Kako mislite vi im organizujete rođendane? Pozorište. Zabave im organizuju. Pa vi ne znate uopšte šta se dešava, ljudi moji. To je lelek. Ovako nije bilo nikad. Znate, oni kad su bili pre, pošto sam ja živela i za vreme pokojnog druga Tita. Nije tako bilo. Kad dođe pokojni drug Tito u Pulu na festival, ne bude toliko svite koliko sad. Samo ih gledam. I šokiram. Dobro, da pređem na Gretu Garbo i da završavam ovaj razgovor. Što mislite da me ne plapse posle? Ma baš ne briga. No, kažem, niste rekli nikoga imenom i prezimenom. Generalizujete, to je sve ovo. A je ti to treba? Ne. Samo ih je obuhvatila sve. Da. Dakle, kako na globalnom nivou. A na globalnom? Na globalnom. To se odnosi na ovaj izbor u Francuskoj, vjerovatno. A i to posebno ima, da kažem, za tog Sarkozija. Dobro, ne, ne, ovo ne da.